Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak iz Pitagorine teoreme. Potrebno je da nađemo koliki je obim i kolika je površina nekog pravouglog trougla. Recimo imamo neki pravougli trougao, on ima hipotenuzu C i katete AB, ovdje ima pravougao. Potrebno je da nađemo obim, površinu i visinu koja odgovara hipotenuzi. To je neka visina HC, dakle visina koja odgovara hipotenuzi. To je HC. Ako imamo od datih podataka da je hipotenuza, hipotenuzu obeležavamo sa C, da je 97 cm i jedna kateta 72. Recimo možemo da uzmemo bilo koje slovo, slovo A ili slovo B, uzet ću slovo A da je 72 cm. Sada kada smo pročitali zadatak i uzeli neophodne podatke, ajmo da krenemo da tražimo sve ono što treba se nađe. Znači da nađemo obim. Obim se dobija tako što saberemo sve dužine stranica ovog trougla, dakle a plus b plus c, međutim problem je što nemamo kolika je dužina stranice b da bismo mogli da nađemo obim. I šta onda radimo? Pa onda ćemo uzeti iz Pitagorine teoreme da nađemo koliko je b. Znači primjena Pitagorine teorema kad nam je nepoznata kateta b, tražimo tu katetu b po formuli, b na kvadrat jednako c na kvadrat minus a na kvadrat, odnosno b na kvadrat će biti jednako c na kvadrat je 97, bit će 97 na kvadrat, minus a je 72, pa će biti 72 na kvadrat, b na kvadrat je jednako. Sad kad imamo ovako jedan broj koji se kvadrira minus drugi broj koji se kvadrira, a to mogu da rešim najlakše primjenom formule za razliku kvadrata, to bi bilo 97 minus 72, dakle prvo ta dva broja oduzimamo u jednoj zagradi puta ta dva broja sabiramo u drugoj zagradi, množimo te dve zagrade, dakle b na kvadrat će biti jednako 97 minus 72, to je 25, puta 97 plus 72, to je 169. Kad to saberemo, b ćemo dobiti tako što korenujemo to 25 puta 169, neću to da množim, b je jednako, sad možemo da razvijemo te korene, znači to će biti jednako koren iz 25 puta koren iz 169, b će biti jednako koren iz 25 je 5 puta koren iz 169 je 13, b će biti jednako 5 puta 13, odnosno 65. Dakle, dobili smo sada da je b 65 cm i sad lako možemo da nađemo obim. Dakle, obim je jednak a plus b plus c, odnosno obim će biti jednak a nam je 72, b nam je 65 i c je 97. Sad potrebno je to da se sabere, ajde ja ću radi lakšeg računanja da uzmem to da potpišem. 5 i 2, 7 i 7, 14, 4 pišemo i 1 pamtimo, 1 i 7, 8, 8 i 6, 14, 14 i 9, 23, znači obim će biti jednak 234 cm, to je prvi podatak koji je bio tražen da se nađe. Drugi podatak je da nađemo kolika je površina. Kako možemo nađemo kolika je površina? Pa primjenimo formulu za površinu, p jednako a puta b kroz 2, odnosno p jednako a imamo da je 72, b smo dobili da je 65, pa kroz 2. Onda pre nego što ovo množimo, možemo da skratimo 72 i 2 sa 2, dvojku kad podelim sa 2 je 1, 72 kad podelim sa 2 dobije se 36, dakle dobijem da je površina jednaka 36 puta 65. Ajmo to sada da izmnožimo negde sa strane, dakle 36 puta 65, prvo množimo sa peticom, 5 puta 6, 30, 0, upišemo 3, pamtimo, 5 puta 3, 15 i 3, 18, dakle 180, množimo sa 6, 6 puta 6, 36, 6, pišemo 3, pamtimo, 6 puta 3, 18 i 3 zapamćenih, to je 21, sad to sabiramo, ovdje imamo 0, 8 i 6 je 14, 4 pišemo 1, pamtimo, 1, 1, 2, 1, 3, i ovdje imamo dvojku, znači p će biti jednako 2340 cm kvadratnih. Dobili smo i kolika je površina, potrebno je sada da nađemo koliko je hc. Kako to možemo da nađemo? Pa mi zapravo imamo još jednu formulu za nalaženje površine pravouglog trougla, a to je da nađemo kolika je stranica puta odgovarajuća visina kroz 2, dakle p jednako c puta hc kroz 2. Mi znamo kolika je površina, sad smo je upravo našli pa ćemo da zamenimo. Dakle, imat ćemo da je 2340 jednako c, c nam je 97, puta hc kroz 2.
E sad, ovaj zadatak može da se uradi na više načina. Jedan od načina, s obzirom da imamo s desne strane razlomak, da nešto uradimo da se i sa leve strane pojavi razlomak. Dakle, ja ću napisati ovo 2340 kao 2340 kroz 1 i onda imamo da je razlomak jednak razlomku. I kako se to sad radi? Pa rešava se tako što množimo unakrsno. Znači, pomnožimo ova dva, množimo 97 puta hc puta 1 i to treba da bude jednako kad pomnožimo ova dva, znači to će biti 2 puta 2340. E sad ovdje imamo 97 puta 1, to je samo 97, i puta hc treba bude jednako, sad ovo množimo, 2 puta 0 je 0, 2 puta 4 je 8, 2 puta 3 je 6, 2 puta 2 je 4, i hc dobijamo tako što, s obzirom da je nepoznat drugi činilac, dobijemo ga tako što proizvod podelimo poznatim činiocem ili ovako napišemo razlomačku crtu. Sad mi to možemo i da uprostimo, možemo da ih podelimo. 4680 podeljeno sa 97, to će ići recimo jedno 4 puta 97 u 468, 7 puta 4 28, 8 pišem 2 pamtim, 9 puta 4 36 i 2 38, 8 minus 8 0, 16 minus 8 je 8 i dobro, ovde smo dobili 80, spuštamo sada 0, koliko puta bi se sadržalo 97 u 800, pa jedno 8 puta bi trebalo, 8 puta 7 je 56, 6 pišemo 5 pamtimo, 8 puta 9 je 72 i onih 5 je 77 i ostane nam ovde 24 ostatak. Znači mi ovo HC možemo zapravo napišemo kao 48 celih i ostatak pišemo gore, to je 24 97 centimetra. To je, da kažemo, zapis u obliku mešovitog broja ove naše visine. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!